Bili smo na Pogačijadu u Prokuplju, proveli smo se super, jasno da smo malo imali jaku konkurenciju, ali osvojili smo treće mesto za aranžiranje stola. Proveli smo super, upoznali smo nove drugare. Kako ste se pripremali za ovo takmičenje? Pa, pripremali smo, pravili smo dole u radionici pogače. Bila je tu i druga godina. A kako ste se dogovarali oko aranžiranja stola? Pa, mi smo se s drugaricama dogovarali kako i šta da postavimo. Malo je i profesorka pomogla tu. Malo više, ali dobro. Koliko je tvojih drugara učestvovalo na ovom takmičenju? Mi smo četiri iz treće godine, iz druge su bile isto četiri, čak više jedni su ostali u Nišu, pošto smo imali nešto. Bili smo nas, tu je bili iz četvrte godine dva dečaka s nama, provali smo se super, poznali nove drugari. Ti završavaš sada školovanje? Da, sad završavam, pa ću da nađem verovatno neki posao u moju struku, mislim ja sam na to.